Procedura promene poslovnika o radu Skupštine grada definisana je tim sada važećim aktom, a Savet za statut je na svojoj sednici već pokrenuo inicijativu za izradu novog poslovnika. Predsedavajući Igor Trifunović kaže da je zaključeno da je korektnije izraditi novi poslovnik o radu Skupštine nego menjati tačku po tačku sada važećeg. Planirali smo da napravimo jedan širi konsenzus u smislu sazivanja i svih šefa odborničkih grupa i uvažavanja svih predloga svih odborničkih grupa. Smatram da je rok od 30 dana za izradu novog poslovnika sasvim korektan i da ćemo najverovatnije na sljedećoj sjednici Skupštine grada Čačka imati novi poslovnik o kome ćemo moći da diskutujemo. Uprava skupštinskih poslova će izraditi okvirni nacrt novog poslovnika i onda će biti organizovana šira diskusija pre izrade finalnog nacrta, objašnjava Trifunović. Jedna od ideja jeste da se skrate maratonska predlaganja dopune dnevnog reda na početku zasedanja. Čini mi se da negde su i te tačke dnevnog reda koje predlažu izgubile neki smisao. Obično se traže neki izveštaj o radu ili izveštaj o nekim stvarima koji uopšte nisu u ingerenciji grada Čačka. Tako da osnova je, videli ste sami, u proteklih 5 sednica Skupštine grada Čačka imalo je tu mnogo različitih tumačenja poslovnika. Čini mi se da poslovnik koji je već 8 godina na snazi treba da pretrpi izmjene, u stvari da donesemo novi poslovnik koji će tačno urediti i ponašanje odbornika i možda i dužinu izlaganja. Imali smo tu predloge da objedinimo pojedine tačke kao što je to možda uradilo Kraljevo. U izradi nacrta novog poslovnika poslužit će iskustva drugih gradova, da navodi Trifunović, ocenjuje da je uvođenje dana za glasanje diskutabilno. U Republičkoj skupštini je to mnogo jednostavnije i lakše. Čini mi se da ovde sednice skupštine traju 2 do 3 dana i onda nismo još uvek napravili presek koliko je to realno da uvedemo i dan za glasanje i dan za raspravu. Možda ćemo i produžiti trajanje skupštine ako na taj način budemo razmišljali. Smatram da svaka tačka dnevnog reda treba da sadrži akt koji skupština donosi, da svi predlozi treba da budu pa bar 48 sati ranije predati i da onda treba da svi predlozi prođu ili neko radno telo ili neku upravu i da se onda da predlog po tačkama koji budu predlagani od strane odborničke grupe. Važeći poslovnik o radu je star 8 godina, a pojedinačne sednice Skupštine grada već godinama traju i po nekoliko dana.